Bibi! Bibi ljubavi! Ko... Ne da. Mnogo je sladak. Isti mnogo. Kao Simba. Mnogo. Nije isti kao Simba. Bibi! Nije isti. Predapote, dobrošemo i... Novi video! Za, imam za vas danas jedno iznenađenje, ogromno. Ajde samo da krenem zubi pa ću da mi pričam. Šta je? A, slušajte ovo. Znači, mi smo sad u Novom Sadu i znate već da... Šta se desilo, naravno, to nećemo više da ponavljamo. Ali, u suštini sam ja odlučio da kupim novog... PSA! Da! Znači, odlučio sam kupim novog psa, novo sam sjećan zbog toga... 90% vas mi pisalo da mora da kupim novog psa da bi se totalno oporavio i ja se slažem s tim, tako da danas mi stiže novi pas koji će biti najsavršeniji na svetu jer sam ga našao na netu, naravno, isto kod jednog lika koji radi onako bukvalno, koji ima savršene pse, tako da danas dočekujemo mog novog kralja i boga i idemo prvo na štandu na Novom Sadu pa ćemo kasnije da ga šetamo svuda po svetu da uživa sa nama. Kažem. Znači, gledajte ovako, ili ga nabijete ovako. Nabijete. Ili ovako kao ovi. Ali ste vi srećnija, ste Jelena ili srećnija? Jelena, da li ste srećnija zato što ste Stefan dovela? Ja sam srećnija da čekam da upoznam Bibija. Ali mi dalje nismo 100% sigurni kako će se on zvati, to ćemo pitati Stefanove pratioce, da on možda predlože neko ime. Mi imamo za sada favorita, ali naravno pitat ćemo i vas. Kako biste nam vi rekli vaše predloge. Stefane, da li si isprao zube? Jelena, kako nam je u Novom Sadu? Prelepo, pretoplo je. Pa kak je apartman? Kak je apartman? Kao svinje. E da, sad ćemo da vam pokažemo naš apartman. Malo nam je u kršu. Zato što... U parklinu. Nismo baš ova Stefanova soba. U parklinu će kao u sauni, neki sauna. Da, moj Jelenin krevet je prelep. Možete da ga pogledate kao u nekom filmu. Eto tako, divan nam je apartman, nadamo se da je Stefan isprao zube. Jelena, gde ćemo mi možda ići? U Žderelo. Da, šta to znači da ćemo se tamo vratiti možda? Možda ćemo se vratiti u banju Žderelo. Da. Mi smo je nazvali Žderelko. Da. Imaćemo kraljevski apartman. Da, u grčkom stijelu. Stefane, molim. Da li idemo sigurno u Žderelo? Pa stavljam korektor da se slikam sa mojim novim psom, pošto će biti savršen i inače imam novu boju kose, ne znam da ste vidjeli. Moj pas će biti savršen, jedva čekam da ga upoznam, mnogo sam uzbuđen. Toliko sam uzbuđen da mi se imaš pao imunitet, mislim da će mi nešto izaći, ali u suštini ću se malo našminkati da liči na lepotu i kad vidim na osađeni da kažu wow, kako si ti savršen dečko, isti si na Instagramu, isti si uživo, nema Photoshopa, u stvari Photoshopiram se do bola, da. Da, čekamo mog psa! Dobro, da li ćemo... Ja stvarno sam mnogo srećen. Ok, dobro, da li ćemo ići u banju Žderelo? Želka? Da, Žderelko. Ako mi daju džabe, da. Pa ko će nam dati? Da, će nam džabe. Ići ćemo. Znači, svi da im pišete u komentarima Banja Žderelo 9, pišite im u komentarima, zovite Stefana za reklamu jer se ošenstvo bogovsko. Da. I onda on će pozvati, dragi Stefane, ajde dođi da te opravimo. Vidimo se posle, ljudi, mnogo sam uzbuđen, hoću samo da se sredim da budem sladak, napravim svoju prvu sliku sa mojim novim prelepim psom. Ćao! Ajde, ćao! Inače, cijel dan se nerviram, toliko se nerviram, zbog toga što ovaj čovjek nije mogu da nese, pa može, pa ne može, na kraju smo pravili haos i on će vrat me čeraz baniti sa... Suština jeste da ja kad želim nešto... Kako se osjećamo danas, reci? Kažeš, ne druži. Jelena, reci nešto, neće družiti ovom. Reci mi jednu istinu, dve laži. Ne, šta se dešavalo danas, što sam u haosu? To mora biti sad i odmah, inače ovo što neko ubilje, tako. Ove snimaju dve istine, jedna laž, gledaj. Majmunke jedne, strašno. Recite kako se osjećam ja danas, kakav sam danas? Ne pričamo sa njim, Jelena. Pričaš šta već... Inače, u ovom periodu sam se već bukvalno posvađao sa čovekom i nisam... Nije, istina laže. Već se nadaj što se dešava. Inače, ne znam da ste vidjeli moju frizuru, ova je ljubičasta lokta, inače svi mi gledaju na ovom sadu kao sam najveći debil, ali ja sam presladak. Ja sam već katastrofa zato što čovjek koji treba da me donese, sad kao,
ne može desiti do Novog Sada, ima ta u 4, može sutra ujutru, pa ne mogu sutra ujutru. Je li sad ili nikad? Jebote, čovek ne shvata da je meni stao do psa i da sam toliko svetljiv da bukvalno mora da ga jedem sad ili nikada. Jebote budale. Ja sam poludeo, još nisam zatvorio ni vrata u taksiju. To je sve mu. Kaži gde mi sada idemo. Sada idemo po kuće. Mi smo se čuli sa vlasnikom, od koga trebamo da kupimo kuće, a Stefan ništa ne zna o tome. Znači, mi idemo sada da ga pokupimo, da iznenadimo Stefana. Zato što Stefan misle da će kuće tek da mu stigne za par dana, je li tako? Ne sutra, jer nismo tako. Se tačno dogovorili kada, ali on ima pojma da će to biti večeras. Odlepit će, znači, da sreće kada budu vidjeti. Eto, tako. Jelena, šta radimo? Idemo sad ka glavnoj ulici, treba čovjek da ode svaki sekund. I uzivamo psa. Snimam. Jesam, jesam! Evo ga, stigo je! Stigo je! Kako ćemo, gdje ćemo? Da ćemo na svega ulica. Evo. Nije još da... Bebo! Ne, on je prelep! Bebo! Gledaj ga! Bebo, mala! Bebi! Kako je mala? O, bebo! Bebi! Bebe ljubavi! Koliko je sladak! E, sad je dobro, a? Joj, vidi ga što je sladak! Gde si, bebi? Mogu da ga uzem? Jo, mi smo mali! Kako je sad sladak! Jo, lepo tanko, gledaj ga! Strako! On je mrvica! On je mrvica! Kad te Stefan bude video, odlepit će! Odlepit će! Bože, koliko je mali, on je premali. Da, mnogo je sladak. On je mnogo mali, kao mi smo. Bibi moj, bebić. Presladak je. I uzeli smo kutu. Bibi je tu. Znači, Mekan je kao zeka, on je presladak. Presladak. Sad idemo pravo kod Stefana u apartman. Znači, Stefan će da odlepi od sreće, kako bude video. Ajmo! Moj! Bibi moj, dobri! Da ga vidimo sada ovako pod svetlom ovim. Okreni se! Zdravo! Idem kod tate! Zdravo! Zdravo, drugari! Čeka nas Stefan! Uskoro stižemo do sobe. Mi smo... vozio u kolima. Ja ga nisi svesni kako mi gleda. Mnogo je sladak. Isti kao Simba. Mnogo, nije isti kao Simba. Bebi. Nije isti kao Simba. Ida na krevet da nastavimo, a? Na sve krevetić. Nogicu komerio. Kako si mi... Jao, ja sam šao gledako. Znaš kako se celo? Kako je sladak. Pa da, kao ne znaš šta. Ti si mnogo medija mi pomoja. Jo, vidi ga, bože kako je sladak. Jebi cucio. Kako mi gleda kao Boga. Dođi mi, Mićo moja, dođi. Kako si mi. Jo, bože, ljudi, ja ne znaš šta mi. Znaš koji šok osjećam. Ti si dobro dosio, bebo. Pa ti si mila, beba moja. Kako je lep. Kao neki zeka. A, kao zeka. Dođe te ljubim, cucu moj. Joo. Znaš ko se će? Kao sam se porodio. Cucu, ajde. Hoće se papes? Ajde. Zdravo. Zdravo. Joo, gledaj ga. O,
Bože, moguće. Kako je ono, sam Simu, znaš kako se je celo... Kao Simu da gleda? Ja gledam u rukice. Jo, ovako je šokao sekundi. Ti si njena beba. Ljubite. Jo, ljubite. Može zeden, daj vam vodicu. Simba. Jeste ovako gledam njusku malu mumicu moju. Daj mu igračka one. Daj mu igračku, da operi mu je. Ljudi, ja ne znam kako da vam opričam ovu sreću. Staj mumicu moju. Ja da čekam da pogledaš snimke koje smo Jelena i ja ste prije toga napravili. Jo, Jeste smo ćeš pasti u nesvest, ali si dobro odreagovao. Zato što sam ti ja danas udrobila bromazepam u sladoled. Biko moja, pa ti si mnogo vep i srećan. Gdje igračkicu? Ti si srećan mumice, dođi. Gdje? Staje tu cucu? Ajde, ajde sam, neću joj te dira. Ajde. Jo, pa ti si... Ajde, mumica mala, ajde. Jo, kako si lijep! Doći, doći, doći. Što se piška? Neće, doći. Doći. Bibo, doći. Dođi, Bibo moja. Sve se vatim. Dođi, Bibo. Doći. Kada se okucio juče? Da, kolicnija. Paći se igra! Ne samo što je mali, nego tako kao nekako... Doći. Joo, kako si vep! Mama si vep! Bibo! Staje, Bibo, doći! Kao igracka, mala igracka, doći! Ti se pasiš! Da se pasiš od mene! Nema da se pasiš! Nemoj mumica mala! Daći. Ojojojojojo. Čekaj, opa. Ja. Jaj, kako si ti me. Jao, kako si ti me. Daći se pogledamo, gledamo kako smo. Daći. Kako smo lepi. Joj, kako smo lepi. Gede, Bibo. Bibi. Idemo da jedemo hitu. Idemo. Daći, ovako. Nema da se pasiš. Evo, ovako. Joj. Miko moja, Mira, vidite ljudi, kako mi se... Kako si ti web? Nemo da se pasiš, ti si moja beba, ja ću te pazim da te cuvam, da? Mislim da je okej da nam se obratiš konačno, pošto nam se nisi obratio, kad smo ti doneli psa. Znači, mi smo poludeli zato što on nije trebao stigne danas, ja sam poludeo i na kraju nisam htio da kupim jer sam već popizdeo. I na kraju je Coka pričala sa dotičnim gospodinom. I ovaj se je dosredao, tako da, Bibi, ti si joj zahvaljujući Coki, znaš? Jeleni. Jelena se skinula gola tamo. A ne zahvaljujući tebi. Moj sad sve ti pokosim. Samo da vam da se ovdje završava video, sutra nastavljamo video i pričamo o tome, mislim, dogovarat ćemo se kako će se zvati moj pas, tako da, dobro. On već plače za mene, zato što je navikao, mi smo bili i do grada i svuda, tako da, tu je moja beba, vidi kako mi je mazi. Sad ćemo dam da ručka nešto i da, pišemo, idem sada spavkamo i da uživamo i da vam editujem ovaj video. Vidimo se i zapratite me obrazno na YouTube-u, TikTok-u i svoje se subscribe-ujete. Jel' tako? Reci. Poj, sad da nastavljamo video. Zaspoj.